Raširi ruke položene na krevetu. Ti ne možeš da isplačeš bol. Rođenjem svojim si radost zaslužila i dozvoli sebi da lebdiš, bez misli lebdi. Neka tuga zabije nokte u moja kolena. Zagrizao sam pesnicu, nagnut prema njoj, da se okrene i prema meni podigne pogled. Tuga, oštra i vrela, neka se preko mog lica preliva. Zavijanje neka odjekuje u moju noć. Dajem se, neka me uzme u svoje šake. Znam ja kako mrmore njene tamne dlake. Pa neka mene zakotrlja po vodu, sa šiljcima na laktovima i ramenima. Neka budem ja izubijen i izgreban. Neka izmigolje ispod mog tela. Pa neka znojem natopi svoju haljinu i stavi preko mog čela. Ne plaši se, ne brini. Samo nakasi usne i izvuci mi iz oka kamičak plave boje. Neka ostane u tvom telu. Da osjetiš koliko te volim. Uvek kada dodirneš sebe.